U domaćoj kinematografiji dešavaju se kvalitetni trileri vrlo retko. To je negde opšti zaključak i to je sigurno jedan od razloga što je publika pokazala ozbiljno interesovanje za ostvarenje koje se zove Trag divljači. On je ovog oktobra stigao u bioskope. Priča je nastajala, to je zanimljivo, čak 10 godina. A kako je izgledalo raditi na tom filmu? Kakve reakcije su stigle od premijere do danas? To će nam sada reći jedni od glavnih junaka ove priče koji su večeras među nama, Nada Šargin, Miloš Timotijević, dobroveče i hvala što ste mi došli. Dobroveče. Baš mi je drago što ste ovde. I lepo je u stvari što se viđamo nadur nekih možda 15 dana posle premijere i sad u stvari već možemo i da pričamo o tome kako je publika prihvatila Trag divljači. Pa znaš da, meni su bili moji prijatelji koji su meni pričali. Neki su baš oduševljeni. Neki iskreno imaju možda bi oni nešto malo drugačije i tako, ali ništa sad fatalno. I tako da su dosta dobre reakcije, javljaju se ljudi, mi uživamo, mi smo zadovoljni, tako da... Pa dobro, to je najvažnije u stvari, da ste vi negde zadovoljni onim što ste uradili, tako? U stvari, ja uvek kad radim neki film, uvek kad reditelj završi montažu i kad to kao spakuje film, ja uvek reditelja pitam, jesi ti zadovoljan? Kaže, jesam, zato što je on autor nekako ovaj celog projekta, iako je on zadovoljan, on je znači takav film hteo, šta imam tu da se pitam, mislim. Dobro, tvoje nekako učešće u svemu ovome je vrlo zanimljivo, jer i postoji to nije kome je namenjeno, nego kome je suđeno. Tako, ti si se u ovom projektu našao zbog toga što je Ulix Fehmiju dobio koronu. Tako je, da. Oni su već ušli, vi ste već ušli u snimanje. Da. Ne znam koliko dana i Ulix je zakačio koronu. Oni prosto nisu mogli da prestanu sa snimanjem iz produkcijskih razloga. Cela ekipa je bila u Knjaževcu u tom trenutku. I onda su bili, zvali su me kao, daj, spašavaj, dolazi, ono, što pre. I Boga mi si spasio. Jesi čuo da kaže Nenad Pavlović za tebe, kaže, mislim da je Miloš napravio jednu od najznačajnijih uloga u svojoj karijeri. Pa dobro, to neka kaže tako Nenad, šta ljudi pričaju. Ja o tome, ja samo snimim, uradim najbolje što mogu, posle toga kako ispadne, šta da radim. Ovo je već skromno. Ti si Sonja. Sonja je ćerka visokog funkcionera UDBA. Ona na neki način sumira taj period postojanja Jugoslavije. Kakva je ta tvoja Sonja? Je li zanimljivo bila za tebe da igraš? Jeste, jako. Ja sam nešto jako zahvalna. Jako, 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 jako. Jako, jako. Jedna jaka, tajnovita, malo manipulativna, malo opasna žena, ali neko ko gleda da spasi sebe, da po bilo kojim... kako da kažem, bilo kojim sredstvima. Ipak geni su tu, jeli, i oca i brata koji je bio isto jedna jaka osoba, 68-aš, i taj njen muž koji je isto jedan nasilnik, da tako kažem. Tako da je ona okružena jednim jakim muškim energijama, što tim nasilnim mužem, što bratom i ocem koji su baš onako malo imaniti muškarci. Pa ima i ona nešto od toga. Ali ima neku i čvrstinu, jedan fokus. Meni se kod nje jako dopao. Ona je sva čula, svaki senzor je otvorila da preživi i da bude onako kako je ona isplanirala. I taj fokus njen mi se jako sviđa. Znači, zavolala si. Što je za triler jako bitno kad igraš triler, moraš da si onako fokusiran. Pre, dobro, jeste bitno. Tvoj Aljuša, je li ista bila emocija negde kad si pročitao scenariju, kad si video kakav je lik u pitanju, je ti bilo inspirativno? Apsolutno inspirativno. Pa uvek je zanimljivo. Aljušin prema Sonji je isto dosta zanimljiv. Tako da je baš imalo tu dosta toga. Koliko si imao vremena da se spremiš? 3 dana. Da, ok. Mislila sam da će biti bar malo duže. I uspeo si. Pa stigao sam, da. Stigao sam, da. Znaš, kad nemaš vremena da se spremiš, onda je bitno da imaš jako intuiciju. I onda se pustiš nekad, veruješ kolegama, veruješ reditelju i nekako se pustiš. I to dosta često ispadne sasvim okej. Reklo bi se da je ispalo sasvim okej. Sad, ulogu oca vašeg, je li tako? Miki Manojlović, kako je bilo raditi sa njim? Meni je super. Mislim, on je toliko... Da, i zabavno. On je veliki glumac, filmski pogotovo, jer je nekako i više poslednjih decenija radio na filmu. I ta njegova prisutnost na filmu, lakoća, kako on iz zemlje bukvalno izlazi, to sve što on igra i ništa, on kad je u kadru, stvarno je partner, poveže se ovako i to je sve
prijatno, zato što nema neke muke, nekako klizi stvar. Lepo sve teče. E sad malo ajde da nam kažete oko radnje. Znači, novinar u komunističkoj Jugoslaviji 1979. Evo već i ovo je dovoljno da... Novinar igra Radivoja Raša Bukvić, da. Znači, on istražuje političko ubistvo, sve se dešava u izmišljenom malom mestu. Znači, vrlo mi je sve ovako zanimljivo. Pazi, kad se desi ubistvo udbaškog moćnika, lokalnog udbaškog moćnika, sad da li je to političko ubistvo ili nije političko ubistvo, šta se dešava, ali u svakom slučaju lik Jugoslav biva poslat iz Beograda u taj mali, neko malo selo u istočnoj Srbiji koji se fiktivno Vranovac. Tako ga je nazvao Živojin Žika Pavlović, po čijoj prozi je rađen scenario, da istraži to ubistvo. I sad tu kreće prosto jedna lavina događaja da se odmotava i postaje sve kompleksnije i kompleksnije. Zanimljivo je, jako je zanimljivo, prosto zato što sam taj period nije obrađivan baš kod nas, pogotovo ne u poslednjih 20-30 godina. Jeste, a prezanimljiv je. Prezanimljiv je. Prezanimljiv je svakako. Dobro, pošto se ti nisi spremala samo 3 dana, tebi ću da postavim sledeće pitanje. Reč je u stvari opet o adaptaciji, 3 romana, je li tako? 3 romana su negde skupljena u jedan film i sad njegov sin Nenad je reditelj, čerka Milena u ovoj glumačkoj ekipi. Kako si se ti spremala za svoju ulogu? Pa znaš što, ja sam to davno pročitala, davno, mislim, pre snimanja, sigurno na 4-5 godina se to dobio novac na FCS-u, na konkursu koji naravno nije bio dovoljan, pa se čekalo, odlagalo, stalno zakazivalo. Tako da sam se ja negde i opustila jer sam videla da će to tako da ide i da imam vremena polako. I nekako isto intuitivno, nisam ja sad nešto mnogo, ne znam, sedela mesecima nad tim likom, ali sa Nešom sam puno pričala, pa je došao Raša Bukvić, pa smo s njim, pa sa zajedničke neke probe, kako ko šta vidi, kako ko šta osjeća, ali sam dosta išla i intuitivno negde, zato što je kod nje stvarno, cela uloga je u nekom fokusu i to mi se dopalo i onda sam nekako kao neka životinjica. Tako sam shvatila da treba to nešto da igram nekog na oprezu, konstantno fokusiranog. Tako da mi je to bilo isto jako izazovno. Ali smo pričali puno i o njoj, i ono što se ne vidi u filmu, što mi igramo, što se između redova čita, tako odnos sa bratom sa kojim imam samo jednu scenu i tu ključnu porodičnu scenu u filmu. Tako da smo jako puno pričali i onda kada se tako analizira, priča, povezuje s kolegama na probama, onda se prosto neke stvari u scenama između redova dese, ne moraju da se objašnjavaju. Više se osjećaju. Da, više se osjećaju u odnosu, u pogledu, o nekoj energiji, nego da se sad kaže ko u sapunici, znaš, ono sve da se objasni po 5 puta. Sve da bude krajnje očigledno. A kako vam je bilo da uđete, i sad sam gledala i scenografiju, videla sam one telefonske govornice, sećamo se toga kad smo bili deca, i u garderobu, i u likove, i u ceo taj izgled nekadašnje te Jugoslavije kasnih 70-ih. Nestvarno je da mene uvek pitaš me stvari koje, moj lik je potpuno van epohije, on je šumski čovek, mislim, on živi tamo. Njemu sve jedno, jel? Njemu je sve jedno, ja sam imao neke rolke koje, ono, verovatno ljudi danas i dan-danas po šumi, neke pantalone koje se habaju, čucokule. Sad ću da se okrenem ka Nadi. Tako je, da, piti Nadu. Pogledaj ka na šta liči, mislim. Čekaj, ovo si ti? Da. Pa ja tebe nisam prepoznala uopšte. Pa, to sam ja da. E, ovo je zanimljivo, ova Rašina košulja, to je košulja Živojina Pavlovića. Pravo, da. Da, da. Nevjerovatno. Da, to je zanimljivo. E, dobro, ajde, hoćemo, Nado, da mi kažeš generalno kako je to sve delovalo za tebe, onda da pomenemo ostale kolege, jer sad ovde smenjuju se ove fotografije sa snimanja, vidimo Dragana Bjelogrlića, vidimo Milenu Radulović. Koga još treba? Pomenuli smo Mikija Manojlovića. Pomenuli smo Mikija, tu je Jovo Maksić, tu je Boris Milivojević. Uvek ćemo nekog zaboraviti, to je sigurno. Izvesno je Milan Čučilović, Milena Pavlović, rekli smo. Zekavica. Petar Zekavica. Ima tu baš dosta. I sad ovih manjih uloga. Bilbija. Bilbija, Novak Bilbija, tako je. Evo, da, Maksić. Tu su Heraković. Ima ih dosta. Baš dosta. Kad te neko vrati ovakvu ulogom u neko vreme ranog detinjstva, kako je osjećaj? Pa super, ja volim epohu, ovu modu isto jako volim. I nekako je, super je to, zato što je nekako stav tela odmah drugačiji. Malo se drugačiji govori, tako ima neke patine lepe. Tako da
Ja volim epohu, baš volim da snimam epohu, pogotovo zbog kostima i frizura. Pa dobro, ako voliš, onda te nekako lepo i krenulo. Jeste me krenulo. Jeste te krenulo, stalno si nam nešto lepo i tako baš u tim kostimima. Pa u vremenu zla, pa evo sada vidimo ovde. Jeste, baš mi je prijelo i vreme zla i ovo i tako neki drugi projekti. Film Kelti, recimo, koji isto je epoha, 91. koju smo mi obrađivali. To je stvari... 91. je već epoha. Da, mi kad smo... Ne epoha. Mi kad smo videli jedne druge... Dobro, ja igram tu neku darkerku, rockerku, to se danas uvek tako oblače. Ta vrsta, kako da kažem, stylinga, ali oni kad su drugi likovi, kad su im napravili one šiškice, znaš, one frizure, jakne, pa se na ramenicama muškarci i žene se, pogotovo muškarci su nosili se na ramenicama, mantile i to, pa kočili smo se od smeha kad smo videli jedni drugi, ali divna moda. 2003. i 2005. bi za neke bila epoha. Za nekoga, da. Za recimo za scenografiju, telefoni, automobili. To je ono, sve to sad epoha. Pejdžeri, bože dragi, dobro. Hajde pomerimo još za kraj. Ti snimaš novi film Vuka Rašumovića, ili tako? Ne, to je završeno. To je završeno. Ali ima nešto gledate? Šta? Je li ima nešto da još kažemo šta se radi, šta je aktualno kod tebe? Da, u subotu je premijera predstave Smrti devojka Ariela Dorfmana u režiji Nikole Ljuce, Tamara Krcunović, Milan Marić i ja. U Bitev teatru. Genijalna ekipa, što se toga tiče. Nado, kod tebe? Ja ovako. Ti si ovako prvakinja Narodnog pozorišta, je li tako? Tajkun 2, to se radi. Biće Tajkun 2, serija Poziv. Dobro. Također serija Poziv. Sa Mirom Jokovićem. I tu ste i zajedno, tako? I ti si, da. Nismo se sreli. Genijalna Mira Joković je tu i još gomila ljudi. Bila juče Sveta Prada predstava u Bitefu. Pre neki dan Bela kafa u Narodnom, preključe Nora, nadamo se Ivanovu uskoro da ćemo obnoviti, sve puno, odličan aplauz. Znači radi se punom parom. To su stare predstave, Sem Prade koja je nova i dobro, Nora je u stvari isto nova. I tako, pune su bile, krcate, dobro je. Sve ide kako treba. Puno hvala što ste bili danas među nama. Hvala najlepše. To je bilo sve od nas samim tim za ovu emisiju. Mi se družimo ponovo sutra od 17:30. Vi ostanite uz Novu. Ja vam želim sve najbolje. Prijatno.